Gospodin Ljubiša Ristić, ovoga jutra naš gost. Dobrodošli. Dobar dan, dobro jutro. Pre nego što se uključuje kamere, moj stari prijatelj Ljubiša Ristić mi je zabranio da bilo šta govorim, pošto on neuporedivo bolje se razume sa Katarinom, ona je glumica, on je reditelj, i ja ću tu samo da smetam. Sad si došao, razumeš. A i ne znam situaciju. Prijavio si da ideš u Hrvatsku na letovanje, sve službe su se organizovate tamo, jure i prate, i onda si zbrisao Crnu Goru. Ne, on je rekao da će ide u Albaniju. I sad ja treba ozbiljno s tom da razgovaram o bilo čemu. Ne verujete mu ništa. Ništa mu ne veruje. Kaže da nije uopšte bio na odmoru. Kaže da je išao poslovno. Tu je bio u zgradi pored i stalno kontrolisao šta ti radiš. Pa to je nevjerovatno. Ne, nego ja sam išao da prvo na meni primene vakcinu protiv korone, a to je solarium. Koji sam ja pre Željka Mitrovića lansirao kao lek i očekujem. Ozon, solarium, kombinacija. Kad ste pomenuli vakcine, hajde kažemo i najnoviju vest koju nismo ga jutra pomenuli, iako ruska vakcina se sada pravi za široke narodne mase. Vakcina sa Oxforda, koja je trebala također da bude u toj najbržoj trci, ta britansko-švedske kompanije AstraZeneca, ona je stopirana. Dobili su prve neželjene reakcije. Jedan dobrovoljac je oboleo, sada ne znamo, nisu definisali tačno, rekli su da se nadaju da će se oporaviti. Dakle, za sada ta oksfordska vakcina koja je bila... To je cijela afera oko Navaljnog, je zapravo da se diskredituje mogućnost da ceo svet uzme tu rusku i kinesku vakcinu. Pa to je cijela... A onda je to možda otrova. Pa cijela operacija da javno mnenje se stvori kao nesigurnost oko svega toga i tako dalje. Nema veze s mozgom. I sad, da li ti stvarno veruješ da ćemo mi dobiti Putinovu vakcinu u decembru, jer posle saopštenja i posle tvita Zaharova. Da li će nam dati Putin vakcinu? Ja jednu stvar ne razumijem. Ti stvarno imaš ove tvoje stručnjake, ove razne eksperte, ove političke komentatore i sve ove stvari. Glavni problem... Ja ih puštam da govore dok meni ne ugrade veštačku inteligenciju. Nemoj da se mešaš, Katarina, i meni ozbiljan politički razgovor. Molim te, daj, nemoj sa tvojim provokacijama. Glavni je, Katarina, problem ovih njegovih gostiju svih. Ja ću kratko da ispričam. 68. godine mi klinci, studenti, okupirali akademiju, okupirali ceo univerzitet i skupili partijsku organizaciju da vodi štrajk. Štrajk na akademiji. I tu se skupili svi studenti i svi profesori, jer su svi članovi partije. I tu jedna profesorka naša ustane i kaže, vi studenti, budite pametni. Mi profesori ovdje, pazi, 120 članova partije, studenti i profesori svi. Kaže, vi studenti, budite pametni. Mi profesori, mi smo, kaže, blesavi, ovim rečima kaže. Ja sam, na primjer, proruski, kaže. Proistočno orijentisana. A Vlada Petrić, on je prozapadno. Kaže, Vlada, šta ja? Profesor na Harvardu. Da, kaže, šta ja? Ona njemu kaže, molim ti, čuti, Vlado, sad pričam ja studentima. Nemoj da slušate vi nas, ni jedne, ni druge. Gledajte vi svoje, terajte vi svoje, a mi šta pričamo nije važno. Ista stvar ti je danas. Ovdje dovodite razne eksperte proruski. A ovi su prozapadni. Pa oni se kao nešto među sobom. Kakve to veze s mozgom ima? Cela ta priča, sve to propaganda. Ljudi moraju da shvate. Evo, juče je nastupao na jednoj protivničkoj televiziji jedan koji se doskoro predstavljao kao Aleksa Žunjić, ruski špijun. On je juče objavio da je američki špijun. Da je tajno boravio nekoliko godina u Americi. Hoću da kažem vrlo... Da li ti veruješ? Jesi ti dobio nešto para? On je rekao u toj emisiji da je tajna tačka ovog sporazuma u Beloj kući da je Trump obećao da će svakom Srbinu, kao što je već dao Amerikancu, dati 1000 dolara. I da je to te pare neko sklonio. Mi tražimo te pare. Pare su na Kipru. Tamo su, ne znam šta. Znaš šta, ceo problem je što ova zemlja posle dugo vremena je razumela da sva cela priča proistočno, prozapadno, da veze s mozgom nema. Da ti ljudi jednostavno prave problem svima. I
od vrha države do običnog građanina, ta sela proistočna, prozapadna orijentacija je potpuno kontraproduktivna i katastrofalna. I te budalaštine, ta stalna neke menjanja istorije, revizija ovoga, revizija onoga, mi vodimo danas, hvala Bogu, konačno politiku miroljubive koegzistencije, nesvrstanosti. Mi smo razumeli da sve zveri treba da nahranimo. I da kažemo, jel vam treba? Odlično, vi ste u pravu. A i vi? I vi ste u pravu. A jel vi? I isto u pravu ste. Ne, odlično, evo vidimo i tačku o homoseksualcima u ovom sporazumu. Kaže, nije dosta jedna, dve gej parade. Održat ćemo više. Tako je. Hoćete protiv Hezbollaha? Naravno, zato što ne jede se ta budalaština, nego ta stvar traži da bude mir, traži da se srađuje sa svima, traži da te ne svađaju ovi sa ovima, ovi sa ovima. Ko što je naša profesorka 68. rekla, profesori, maknite se u stranu, nemoj da punite glavu studentima. Znači, samo eksperte da ne slušamo sve. Znači, nemoj da uopšte punite glavu glupostima, neka svako gleda svoj interes, svoja posla, neka tera svoje studenti, neka teraju svoje, a Tito 68. pred Čijerinju na Tisi, Čijerinja na Tisi zovu decu koje ne znaju, to je sastanak pred okupaciju, invaziju Čehoslovačke, u kojoj je bio ugrožen socijalizam, kako je tvrdio Varšavski pakt i Sovjetski savez. I Tito odlazi u Moskvu i tamo ima simultanku. Meni je priča čovjek koji je sedao tu za tim stolom. Cela naša delegacija ćuti i Tito 6 sati razgovara sa svi Rusi, Brežnjev, Kosigin, Pogorni, Mikojan, svi govore po 1 sat, a on sa ove strane jedini govori sve vreme. I u jednom trenutku kažem mu Brežnjev, kaže, mi smo zabrinuti za sudbinu socijalizma u Jugoslaviji zato što, kaže, štampa piše antisovjetske tekstove. Tito mu kaže, izvini, kaže, kod nas je štampa slobodna. Ne možemo mi njima kažemo šta da pišu. Dobro, ovaj progutak nedlu. Kaže, iza toga, ali mi smo zabrinuti za sudbinu socijalizma. A zabrinuta za sudbinu socijalizma u to vreme znači napašćemo vas. Branit ćemo socijalizam. Tako što ćemo poznati tenkove, ko u Mađarsku, ko u Češku. Kaže, zabrinuti smo za sudbinu socijalizma zato što je Jugoslavija previše zadužena na zapadu. Ima kredite i novac sa zapada. A Tito ga gleda, kaže, meni ovaj čovek, Novica Pripićević koji je bio u delegaciji, kaže, Tito ga gleda i kaže, slušaj, kaže Brežnjev, kaže, dajte i vi isto koliko zapad, pa će biti sve u redu, nema zabrinutosti za sudbinu socijalizma. E, to je politika ove zemlje. I dan danas samo to mora da bude politika zemlje. Znači, ne Amerikanci, a ne Rusi i Kinezi. Ne Rusi, a ne Amerikanci. Ne Kinezi, a... Ne može da isključuje sve jedno drugo. Naravno, znači, ima da se ide u Evropu, sa Evropom sve da se radi, ali sa kineskim investicijama, sa američkim putevima, autostradama mira između Prištine i Niša, zajedno sa ruskim vakcinama, sa oružjima ko treba od jednih, od drugih, od trećih. Ali gde su ultimatumi, gde su ucene, gde su možete ovo naše, Katarina, ali ne možete ovo njihovo? To pripada tabloidni štampi. Malo pa smo dobili ultimatum. Nema i ultimatuma. Sve se to iza događa. Iza se lepo razgovara, iza se... Svi oni, prvo što se sve to desi, već znaju napred šta će biti. Naprimjer, tačka 10, jel? Upiše se ovi naši svi stručnjaci i eksperti oko te tačke 10. Tačka 10, tačka 10. Priznanje Kosova. Šta znači tačka 10? Mi ćemo vam staviti tačku 10, a vi ga odbijete tačku 10 i mi smo se dogovorili. I da nastavimo. Jasno. U čemu je problem? Pa to se tako radi. Pa sve države na svetu, sve diplomatije, sve politike, pa nikad ne idu grlom u jagode, ne znam šta će se desiti. Svi se prethodno dogovore. Ako nije stvar dogovorena, pa ne ide se na sastanak. Ništa se na sastancima ne rešava. Sastanak je predstava. Čekaj, ti možeš da veruješ da Rusi i Evropljani nisu znali šta će biti u Beloj kući? Ko nije znao? Jel, kao što Rusi nisu znali da će nas bombardovati? Kao što Rusi nisu znali da će Miloševića da skinu? Šta čoveče, to oni sve dogovaraju među sobom. Čemu je problem? Ti misliš da i dalje dogovaraju sve? Apsolutno, pa ne može drugačije. Svet postoji na taj način. Nema način. Pa Trump je i zbog toga i optuže. Trump je i zbog toga jer se dogovaraju i optuže. Pa jeste u pravu što su ga optužili. Pa naravno. On pokušava se Rusima da uspostavi jedini spas za Ameriku, a to je Rusko-Američki savez protiv Evrope i protiv Kine. Kako će da preživi Amerika ukoliko nije u savezu s Rusijom? Nema načina.
A problem je Evrope, što Evropa opet mora da krije koliko su duboke veze sa Rusima. Od isti tih Amerikanaca. Pa pogledaj šta se događa oko ovoga gasovoda, taj severni tok. Katastrofa. Oni imaju još 4-5% da završe taj gasovod. To je žila kucavica Evrope. Čekaj, misliš da je Nemačka spremna da žrtvuje severni tok? Ne, ne, ne pada im na pamet. Zbog Navalnog. Ne pada im na pamet. To je sve predstava, sve šov. Sve, mislim, svi čekaju da prođe 3. novembar, izbori u Americi. Sve što se događa, događa se prema tome. U Kini, u Rusiji, u Evropi, u Americi, sve to isto. Ali ima jedna stvar koju ljudi ne razumeju. Kažu, duboka država u Americi ruši Trumpa, ceo je sukob, Amerika podeljena, malte neko Srbija, jel? Mislim, jedni druge mrze, pljuju, govore najružnije stvari. Gde je ta demokratija? Ubijaju se po ulici, ovi policajci tu ubijaju crnce, crnci će početi ubijaju policajce. Black Lives Matter, crni životi su važni, sad će se pojaviti beli životi su važni. Da li ste primetili, moram da vas pitam za Black Lives Matter? Ne, samo završi, Katarina. Pa ljudi ne shvataju da se to isto događa u Rusiji. Kao, Rusiji je sve idealno. Po Rusiji se vodi strahovita bitka unutra, ništa manja nego u Americi. Samo ljudi nemaju pojma, a ja neću da vam kažem. Neću da vam otkrivam tajne. Što nećete? Pa neću, što to nije za televiziju. Pa za koga je? Pa mislim, polako, da vidimo ishodi. Kažeš Zaharova. Kakva Zaharova? Zaharova to je State Department njihov. To je Lavrov. A ko je s druge strane? Šta radi Vulin kod Šojga u isto vreme tamo? Kakve su to diskrepance? O čemu se tu radi? Ko s kim tu? Ali onda Amerikanci hvale Vulina. Katarina, samo pogledaj. Zašto Amerikanci hvale Vulina? Prvi put. Evo, Robert O'Brien hvali Vulina zbog njegove izjave o Zaharovoj. Jesi vidio. A on je sa Šojgom tog dana. Jesi vidio. E pa šta? Čekaj, to nema ni u tvojim predstavama. Pa nema ni u tvojim predstavama. Vi ste eksperti, mi smo reditelji, mi nemamo pojma. Ja sam glumica, gospodin Ritić, otkud? Pa jeste, pa ti si glumica, znači ti treba da znaš, a ne ovi eksperti. Ti razumeš te stvari. Jer to je šou sve. Pa to je strašno ako je. Pa naravno, pa šta vi? Osnovno je da se shvati da na svetu ne postoji ništa. Pazi, prvo, ja uvek pričam, Srbi nemaju nikoga sem Hrvata i Hrvati nemaju nikoga sem Srba na svetu. To su braća Rozinđane. Jeste, evo, tu se ti ja slažem. Ista stvar, Amerikanci i Rusi su jedini slični na svetu. Jedini koji samo jedni od drugima misle, jedni samo su... Čekaj. Apsolutno. I sve vreme oni... Oni su braća, ne Rusi i Srbi. Ja im 40 godine stalno Amerikance zbunjujem time što im kažu pa vi ste isti kao Rusi. A Rusima govorim pa vi ste isti kao Amerikanci. Isto. Velika država, veliki narod, ne primećujete ništa oko sebe. Važni su vam samo oni i niko drugi. I stalno tako. A ono što je za nas nauka, to je da ne mislimo da se jede sve što leti. Znači, to što se događa u Americi, sukobi politički, borba za vlast, borba oko ko će da preuzme stvar, ista stvar se događa u Rusiji, sve vreme. Ista stvar. Sad ja vama treba da pričam koliko mrtvih ima u napadu na centar bezbednosti u Moskvi. Treba da vam pričam ko je s koje strane, ko s kim, kako. To nas ne interesuje. Nek oni raspravljaju svoje stvari, kao i ovi u Americi, nek se oni među sobom tu snalaze kako će i šta će, naše je da vidimo da vodimo naš interes i da radimo sa jednima, sa drugima, trećima, četvrtima, pogledaj Evropu na šta liče. Ali onda kažu da sedimo na više stolice. Apsolutno, moramo da sedimo više stolice. Svako od ovih vaših eksperata koji nas tera da idemo na rusku stranu, koji nas tera da idemo na američku stranu, oni nam rade o glavi. Ućutkajte i svaki put kad počnu da pljuju jedne i da hvale druge. I jedni i drugi rade svoj interes, kao što i mi moramo da radimo svoj interes. I ne možemo nigde da idemo na ovu stranu protiv ove strane, jer nas više nema. Dok god uspostavimo balans, i koliko umemo da napravimo balans, i koliko razumemo šta je za nas važno, dotle ćemo biti živi, preživjeti, razvijati se i tako dalje. Ovi što se opredele za ovu stranu, pa prvi će njih da otpišu, uvek. Hvala, gospodine Ristiću. Kakva teorija? Mariću, da li se slažete? Nije teorija, praksa. Slušaj, ja ne znam, ja sam bio posmatrač i uživo sam u vašem razgovoru. Performans. Da, Katarina, samo da nam se on ne meša. Ja se više neću mešati. Hvala, gospodine Ristiću. Mi nastavljamo dalje.